Aktuelni učesnik reality programa Elita Marko Janjušević Janjuš nedavno je otvorio duš i podelio sa ukućanima svoju bolnu priču o bratu koji je izvršio samoubistvo. U razgovoru sa ostalim učesnicima Janjuš je istakao da ne namerava više da ulazi u reality, te da planira da provede više vremena sa svojom ćerkom koja je već odrasla. Naime, u svom izlaganju bivši košarkaš je priznao da nije mogao ni da nasluti da će izgubiti mlađeg brata. Ja se s mojim Mihajlom nikad nisam posvađao, s ovim srednjim, iako smo istina generacija, dosta više smo se svađali. Mihajlu nikad ružnu reč nisam rekao. To mi sad sve prolazi kroz glavu. Tu nema pravila, šta sam sve u životu radio, gde sam išao, nikad nisam bio u teškim problemima. Mene su se uvek plašili, brinuli su za mene, ali za njega se niko nije brinuo, nije bio taj tip. Ali eto, nikad ne znaš ko je u kakvim problemima i šta je kome u mislima. Rekao je Janjušević, te dodao da je doneo odluku. Treba do leta da mu napravimo spomenik. Muke su to. Neko sa normalnom platom to sve ne bi mogao da isfinansira. Ne planiram da više ulazim u reality, ćerka mi je velika i već stvarno moram malo više vremena da provodim sa njom. Podsećanja radi, Marko Janjušević Janjuš se nedavno poverio cimeru Mensuru Ajderpašiću o porodičnoj tragediji koja ga je zadesila krajem prethodne godine.